Ali ja štijela je! Ovo je malo, evo. Ovo je ovo. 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 Ovo je ovo.
Šta ima? Kobra igla rok šebo. Kobra. Ono je krv izroga. Buki! Ajde Buki! Dok ne dobijemo pobjednika u ovoj borbi, jaci na korida su... Buki! Buki! Šta godina, pozdravimo Kaju Stančević, jednim aplauz za publiku! Zaslužuje Kajica, vidite i sami, aplauz! Ona! Jeroj Vrto, ljubimac, Bukađija, ali i sa druge strane Kobra ima danas dosta navijača iz Krajine. Buki! Ajde Buki! Hop, c'est bon,